Znači, Khabib poludi, nešto kaže Conoru, baca gumu za zube, tamo je njegov menadžer koji se posvađa sa, odnosno gura Dillon Dennisa, on prelazi preko, skače, u tom trenutku Conor se penje, on udara ovog nekog i nastaje pravi kaos. Ok, nekav sukus je na kraju, oba dvojica su loša suspendirani, slika. Loša General. Slika, Khabib je evo sad zaprijetio ako maknete onog Zubaira, da svaka će maknuti čast. Njega, svaka znači, čast. Kako sve komentiraš, ko je kriv? Realno, UFC. Ako me pitaš za taj detalj, kriv je Khabib jer je on preskočio kavez, nije smeo i to je to. Ako me podločimo cijelu crtu, nema krivice. Conor je to znači, izazivo, razumeš, ali opet, Khabib je udario lobova, ako se vraćamo unazad. Je, naš. Čušno ga je, da. Prozivanje, prvi fizički neki obračun, da kažeš po nacijem navika je bio Khabib da je ono, nije baš klasičan šamar, ali ga je mračio sa 5-6 svojih drugara, što je opet ružno, znaš. Opet Conor je pretero na drugu stranu, ne slažem se s time, svi znamo da ovaj, muslimanska veroispovest zabranjuje alkohol, on mu nudi alkohol, spomenje oca. Mnoga je baš i ali, bio ono. Bio on je prodao taj meč i to je ono što ljudi mora shvate. On nije birao sredstva, on ne bira sredstva da uđe svojim protivnicom u glavu, svima je ušao, pa i Khabibu. Mm-hmm. S tim što je Khabib ga je razneo. Ali to je se posle izašlo na videlo gde on nastavio da nasrećeno ispod bi mnogo pet puta veći šmeklje, mogu da se skine go na sred oktagona, kaže evo vam ovo vaša UFC zvezda, vidimo se, razumeš, ćao. Ali desio je što se desio i ja opet ga ne krivim, razumem ga s jedne strane. Dešava se u svakom sportu to. Znači, u svakom sportu ti imaš i na fudbalskim utakmicama tuče, na košarkaškim, pa ne znam da li pratiš košarku, recimo, sjeća se da li je u Indijani bio onaj Ronald Test. On se ne posveđao se igračom, on se sa navijačem u desetom redu posveđao, uletao u publiku i naboga. Mm. Ali to je to, borilački sport jednostavno izaziva uvek takvu pažnju i taj negativni. Ovaj. I sad je problem što taj meč je po strani, više se priča o toj tuči. Naravno, ovaj, svemu, ali, znaš, ja opet kažem, jedan i drugi treba budu kažnjeni, čisto, eto, zbog sporta, zbog tog nekog ugleda, im se uzme neke pare. Po meni, Conor je opet tražio nešto, nema pravo se ljuti i opet je s jedne strane ispoji gospodin, što je rekao da ove neće da zadržava u policiji, da ih oslobode. I on, tražio je revanš, tako da su njemu svaka čast vratio se i posle Diaza i ostalo, ja poštujem i jednog i drugog kao borce. Ovaj, bio sam eto osudio taj Khabibov čin onda sa onim prosijakom, to mi se recimo baš nije svidelo, ali ovaj, opravdavam to, znači iskreno opravdavam to Khabibov jer je, jednostavno je pukao, flipno, izletao je, desilo se šta se desilo, pobili su se momci i to je to.